se nalazi tu na opštinske biblioteke. Imam večeras veliku čast i zadovoljstvo da na početku kažem par rečenica na otvaranju izložbe i posle našeg sugrađanina, čoveka koji je zaslužio i čast i poštovanje svojim radom i evo nedavno je dobio ovu krunu za taj svoj rad, još jedno priznanje ima i mnogo, zlatnu značku KP zajednice i to je bio motiv da se dogovorimo da ova izložba bude u Mandarinu, da oni vidi koga ide u svojim redovima, jer nije mala stvar da ima tako čoveka da bi ga zlatnu značku. U to ime pozdravljam sve prisutne, pozdravljam pre svega svoje kolege koji su došli iz Pošte Ovidjena, pozdravljam mjesta Pošte Vojka Pavića i sve ostale prisutne, hvala vam što ste došli. A o samom daljem toku ove večeri, ovo će više da dalje jedan do takvog smisliva i značajno. Hvala vam. gde smo ja i još dvoje iz
praktično taj festival je otvoren našom konflikom, kako je kolega Lero rekao, ja sam svi izdali knjigu jedan, odnosno katalog jedan, koji je ocenjen sa 5 zvezdica, i u tom katalogu su imao nekih desetak fotografija i nekih 4-5 dubljevica. Braće Poljaci smo spozvali, bili smo 4 dana u Poljsku i tamo smo bili primljeni u jednom manastiru suprosi, znači pravoslavni manastir, inače mesto bijeli istok je na severoistoku Poljske i od nekih 400.000 stanovnika, negde oko polovine, oko 200.000 su od pravoslavne vere. Ceo taj severoistok Poljske je tako nastrojen. Tu ima i nekoliko fotografija iz sela, iz okoline Bjelistoka i manastir koji je u jednom izbritičnom suprasivu. Sela su im praktično kao naše što možete vidjeti. Čak tu sam bio i ispred podavnici gde smo bili pivo sa meštanima. Dakle, znači, naša potpuno jedna naša priča. Da. Vidjet ćete pravoslavne hramove u tom mesu, u tom Bjelistu koji ima dosta. Tamo su pored nas bili grupa Konstantin iz Niša koja je imala svoj nastup. On je bio rektor Bogoslovskog fakulteta u Nišu koji je imao besedu u sali, bio smo u sali o patrijarhu Pavlu. Izložba je bila podeljena u dva dela. Sali za izložbeni prostor, ispod toga je klub u kome je drugi dao bio izložbi, u kome je bio okrugli sto, gde je bio rabin, muftija, rimokatolik, koji su pričali o istim i o, odnosno sličnim, i o razlikama između raznih veroispovesti, gde je bilo dosta publike, posvećenost je bila dobra. Tako da možete vidjeti da vi dobijemo na platu i ove fotografije koje su u Srbiji u 15. Hvala vam što